nemati izbor je isto izbor. Znaš, jer nemaš izbor osim da uspeš. Znači, ne možeš ti sada, šta se žališ, ja sam tada verovatno mogao da dobijem negde posao dobar. Ali krenulo tada, ja mislim, otprilike 10 ili 15 ljudi sa mnom kad smo podelili firmu. Ja imam odgovornost prema tim ljudima koji su krenuli sa mnom. I firma onda funkcioniše, ono što bi rekli Bosanci, na guzove. Znači, vrlo teško funkcioniše, ali bitno je da su tu ti ljudi i da mi sad imamo opet novi san. A imati novi san, to je najbitnija stvar u motivaciji ljudi.